Kad si dete, misli lete. Deca znaju biti pravi istinski malci genijalci. I od mnogih koji su odrasli veći znalci, u svakom selu i gradu svi su dobri znanci, ljubav se neguje i čuva duboko u srcu kao zlato u banci. Dragi drugari, dobrodošli u emisiju Kad si dete misli lete. Moje ime je Dušan Krstić, dolazim iz udruženja KUMEK kreativno-umetničkog, muzičko-medijskog edukativnog kutka, gde negujemo kulturnu baštinu i ovu emisiju. Danas ćemo uživati zajedno u pričama iz dečjeg sela u Sremskoj Kamenici. Ono je stvoreno i otvoreno 1975. godine, kao 100. u svetu i prvo u istočnoj Evropi. Nosi ime velikog humaniste i borca za dečija prava, doktora Milorada Pavlovića. Tamo postoji 13 kuća sa oko 100 dece. Na početku emisije pričamo sa Ivanom, Teodorom, Dejanom i Vasilijem, a oni zajedno sa ostalom decom vole da kažu da u njihovom selu ljubav stanuje, da se nikada ne samuje, kao i da se najlepše jednako uvek svima daruje, a veoma lako i svako može da caruje. Slušamo njihovu priču. Volim da pevam, da crtam, da glumim i to što radim mi je veoma zanimljivo. Student sam 3. godine Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja u Novom Sadu. Završio sam srednju ugostiteljsku školu Svetozar Miletić. Treniram fudbal i ponekad radim kao konobar. Volim da igram košarku, idem u elektroškolu. Idem u ekonomsku školu u Novom Sadu. Bavim se slikarstvom, u slobodno vreme i sportom. Koliko dugo si u dečijem selu i kako izgleda život u ovoj velikoj porodici? Ovde smo, ja i brat, 5 meseci i u početku bilo mi je malo čudno, nova sredina, novi grad, sve, ali smo se uklopili i vaspitači nam meni odgovaraju i divni su zaista ljudi. Godinu i 2 meseca sam u dečijem selu i kad sam došao, isto ovako bilo zelenilo i lepo u dečijem selu, bukvalno prelepo mesto i predobri radnici ovde rade i uvek su tu da vam pomognu. Odrastanje nije bilo teško, svi smo tu bili neka generacija, poštovali su se stariji, slušali tetke i vaspitači. Kako najviše volite da provodite vreme? Kakvi događaji i ekskurzije se ovde organizuju? Mi, drugari, svi zajedno smislimo neku zajedničku igru koju ćemo da igramo na krugu, ovde na fontani. Nekad igramo žmurke, nekad naša igra koja se zove Drekavca. Igramo nekad rata, zato što dečaci to vole i onda nas pitaju da se igramo. Više puta sam igrala šah, ali baš i ne znam šah da igram, ali volim. Najviše sam volio te turnire i to kad dođu neki domovi ili neke osnovne škole, ponekad i srednje, pa se okupimo tu na terenu, pa igramo fudbal, košarku, stoni tenis, odbojku, svega je bilo. Letovanje kad smo išli u Jakovo, to mi je bilo najbolje, mislim. Išli smo i na izlete, dosta izleta smo imali prošle godine. U Crnoj Gori na moru kad sam bila, bilo je dosta deca se takmičilo, ja sam među toliko dece osvojila drugo mesto. Takmičila sam se, pa tu sam se 2 puta takmičila, na Vlasinskom jednom sam se takmičila. Šta ti je najvažnije u životu i u zajednici kao što je dečije selo? Ljubav je najbitnija, da se volimo međusobno i da ispunjavamo ljubav s drugoj deci, prema odraslima i tako. Pa mene srećim čine male stvari, da se gledam, meni su ljudi dosta pomagali i volim ja nekad da pomognem kad sam u mogućnosti i to me nekako onako ispunjava. Ja mislim da je ljubav i sreća u dečijem selu najvažnija i podrška. Ja mislim da je ljubav nekako smisao života i da, ne u smislu partnerska ljubav, nego prijateljska ljubav, majčinska, bratska ljubav. I da je nešto što nas gura, što nam daje nadu. Ima jedan čovek, ime mu je Neša, jako je šaljiv i mnogo je smešan. Kad ga Miki iznervira, on mu kaže: hej ti mali vraže, vidjet ćeš kako se plakar slaže. U ovoj
da se njišu, zato i jesu u dečjem selu. Snovi dece, dugine boje, dakike plave i oči crne, svečeri s jutra, deče dišu. A niko ne zna početak priče, ni prvu pesmu ne treba znati, važan je tren, kad sveta piće, detinjstvu treba detinjstvo dati. Važan je tren, kad sveta piće, detinjstvu treba detinjstvo dati. Za veliku porodicu uvek ima dovoljno ljubavi, sreće, lepih uspomena i priča koje vezuju tolike generacije i godine. 5. dekadom koračaju i igraju se deca koja su tamo odrasla i stasala u dobre i uspešne drugare. Pored dece koja ulepšavaju dečije selo, mnogo je zaposlenih koji krase, uživaju, uče i pomažu svima da stasaju u dobre ljude. Jedna od istaknutih je Dana Radulović, koja je kao sekretar dečjeg sela tamo radila 41 godinu. Preneće nam svoje iskustvo, uspomene i priče, ona lepo sneva i peva, nikada ne viče, lepa je i dobra ako se to nekoga tiče, gde ona zasadi seme, sve najlepše rađe se i niče. Kroz dečje selo je prošlo preko 1000 dece i velika je zaista radost kada se sumiraju ti neki rezultati, ne mislim rada, nego rezultati koje život kreira, da su oni mahom i najveći broj njih uspešni. Na koji način su ljudi pomagali i uključivali se u rad i brigu o deci? I nisu to bile samo materijalne pomoći, to su bile i neke pomoći osnaživanja u svakom smislu reči, pre svega i kroz različite projekte, gde su naša deca uključivana recimo u neke projekte kao što je vikend hranjeništvo, kao što je vesela subota i neki slični projekti koji su omogućavali deci boravak u porodicama, u Kamenici, u Đurđevu, u Burisavi. U prvim tim nekim danima mog dolaska to je bilo Novo Miloševo, Srpska Crnja. Deca su odlazila za raspust i tamo su, znači, tokom raspusta boravili svako pojedinačno u nekoj porodici. Kakve manifestacije, dešavanja i kolonije su održavane ovde? Bilo je među njima jako puno talenata koji su pisali pesme, koji su bili slikari. Svojevremeno mi smo ovde organizovali likovne kolonije mladih u dečjem selu, gde su bili ne samo učesnici iz naše države, bili su učesnici iz Hrvatske, iz Slovenije, iz Makedonije i ta likovna kolonija je iz godine u godinu održavana. Koja je najvažnija poruka koju šalje dečje selo? Pa najvažnija je ljubav. Jer ljubav je ono osjećanje koje se uvek prepoznaje u svakom postupku. I mislim da je to osjećanje presudno, da nas oplemenjuje i da sve što činimo ako radimo iz ljubavi, to će nam se duplo vratiti kroz ljubav. U tom smislu govorim. Tako da hvala svim tim divnim ljudima koji su kroz godine rada dolazili u dečje selo i širili tu ljubav na našu decu. Jer naša deca su zaista pobednici. Zašto? Jer jako im je uskraćena ta ljubav u tom nekom periodu kada nije trebala. Oni su se napunili ljubavi i oni su zaista pobednici po meni. Kada bi se ujedinila sva deca ovog sveta, ne bi bilo bezobraznika da nam smeta. Na svakoj poljani bi počelo najmirisnije cveće da cveta, najlepše pesme pevale bi ptice na granama svakog drveta. Dragi drugari, u dečje selo su svi dobrodošli. Idite tamo, igrajte se, pomozite jedni drugima, upoznajte neke nove prijatelje sa kojima ćete moći da provodite lepo vreme i da naučite nešto jedni od drugih.
Ja sam naučio koliko su bitni sloga, nada, vera i ljubav u svakoj zajednici. Samo tako mogu da se vide srećna i nasmejana lica na svakoj slici. Ovo je bila još jedna emisija pod naslovom Kad si dete, misli lete u realizaciji udruženja Kumek. Za kraj ove emisije sam vam napisao i iskomponovao još jednu dečiju pesmu pod nazivom Selo gde ljubav stanuje. Najlepša su sela, gradovi i domovi gde ljubav stanuje. To nam niko ne sme oduzeti. Borite se za to i bit ćete radosni u svakom danu, na koji god se okrenete stranu. Sa vama je danas bio Dušan Krstić, autor i voditelj emisije. Do sljedećeg slušanja ostanite veseli, a ja vam svima šaljem veliki zagrljaj i pozdrav. Igramo se sa najboljim drugarima, učimo jedni druge, da sreća je u malim stvarima. U životu zapisano je, sudbina nam je podarila. Imamo sve što potrebno je, želja bi se sa spise svaka ostvarila. Ovo je selo gdje ljubav stanuje, ovdje se osmeh svima besplatno daruje. Svakog dana neko drugi može da caruje, svako dete koje živi tu se raduje. Ovo je selo gdje ljubav svima deli se, uvek ima razloga da sa nekim veseli se. Dobro uvek pobedi loše sve, ajde saberi se, nikom ne dam te, ostajem zauvek uz tebe. Sanjam kao pre ovaj svet šarenih boja, da delimo sve, jer sreća može biti i tvoja i moja. Toliko je ptica na nebu da nema ih broja. Trudimo se da živimo živote lepog i savršenog kroja. Pruži mi ruku prijateljstva, neka budu srećna kraj tebe sva deca. Svakoga prati neka srećna zvezda, svako ima svog sveca i belog zeca. Ovo je selo gde ljubav stanuje, ovdje se osmeh svima besplatno daruje. Svakog dana neko drugi može da caruje, svako dete koje živi tu se raduje. Ovo je selo gde ljubav svima deli se, uvek ima razloga da sa nekim veseli se. Dobro uvek pobedi loše sve, ajde saberi se, nikom ne dam te, ostajem zauvek uz tebe. Ostajem zauvek uz tebe. Ostajem zauvek uz tebe. Kad si dete, misli lete.